Ćao! Danas ćemo raditi trening za stomak. Jake trbušne mišiće naravno pravimo na treningu, ali ako želite da se i oni vide, morate da pazite šta jedete. Hajde prvo da izbacite grickalice, industrijske sokove i šećer. I ja sam sigurna da ćete videti rezultate. Da li će se videti čuveni trbušnjaci, zavisi od procenta masnoće u telu. Danas ćemo raditi 4 vežbe, ponavljat ćemo ih po 20 puta i kao i uvek radit ćemo 3 kruga. Hajde da vidimo šta je prva vežba. Prva vežba je pregibi trupa sa podignutim nogama. Element nestabilnosti koji nam daju podignute noge dodatno aktivira mišiće trbuha. Podignite noge, ispružite ih, a kolena neka vam budu paralelna. Ruke podižete ka nogama. Druga vežba je bočni pregibi trupa. Lezite na levi bok, leva ruka je ispružena ispred sebe. Noge su savijene u kolenima, a desnom rukom pridržavate glavu. Lagano podižete glavu i rame. Treća vežba je na izmenično podizanje i spuštanje nogu. Lezite na leđa i podignite noge. Prvo spuštate desnu nogu, pa kada vratite desnu nogu, spuštate levu nogu. Vežbu ponovite 20 puta. Četvrta vežba je plank. Naslonite se na laktove. Podižite jednu pa drugu ruku. Vodite računa da tokom vežbe držite telo pravo. Ova vežba, osim što aktivira mišiće trbuha, aktivira i ostale mišiće na telu.